Umesto da ucenjuje i postavlja ultimatume, Zapad bi morao da isplati milionsku odštetu za bombardovanje Srbije, poručio je Aleksandar Čepurin, ambasador Ruske federacije u Srbiji, na okruglom stolu Srbija, NATO, Rusija, šta je srpski interes. Ambasador Čepurin zatražio je od NATO pakta da Srbiji isplati milionsku odštetu za zločinačku agresiju 1999. godine, umesto što je stalno ucenjuje i postavljaju razne ultimatume. On je na okruglom stolu Centra za razvoj međunarodne saradnje pod nazivom Srbija, NATO, Rusija, šta je srpski interes, rekao da Rusija nikada nije bila protiv pristupanja Srbije u članstvo u Evropskoj uniji. Međutim, Moskva se oštro protivi pretnjama koje stižu od NATO pakta i Evropske unije, naglasio je on. Ruski ambasador kaže da NATO mora Srbiji da isplati štetu nastalu bombardovanjem od pre 17 godina, koju neki stručnjaci procenjuju na čak 100 milijardi dolara. NATO je naneo nenadoknadivu štetu Srbiji. Zapadna vojna alijansa bi tu štetu trebalo da nadoknadi, a ne da ucenjuje Srbiju. Poštujemo izbalansiranu i miroljubivu politiku Beograda u regionu i zalažemo se za striktno poštovanje rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. S druge strane, protiv smo dvostrukih aršina i ucena, podvukao je Čepurin. Komentarišući ovu Čepurinovu izjavu, bivši šef diplomatije Vladislav Jovanović kaže da Zapad nema ama baš nikakvu nameru da se izvini i plati odštetu za svoje zločine. Amerikanci smatraju da smo mi Srbi zaslužili agresiju. Za njih je napad najbolja odbrana. Ako bi zastali sa udarima na Srbiju, stvar bi se okrenula protiv njih i morali bi da objašnjavaju zašto su nas bombardovali. Vrhunac drskosti, međutim, jeste činjenica da nastavljaju sa oholim ponašanjem i pretnjama. Uostalom, Amerikanci se nikada nisu izvinili ni za Vijetnam, gde su pobili milione ljudi, rekao je Jovanović.